yeah baby. Ovdje Šone 4. Ljudi nam ispričam, mislim nisam prepoznali možda zbog mog novog izgleda. Brš u kurac. Znači imam naočare koji ne može se radio lepak, sine ne može se zatvori ovo. Ovdje radi, ovdje ne radi. Da vam ispričam šta mi se danas desilo. Tražili ste klip, evo sada brate gledajte, slušajte, stavljajte klip na Face, šaljite svima brate, evo ja sam vas ispuštao, ispuštite vi mene, evo snimio sam klip za vas, iako sam rekao da ću da puziram, nisam. Uzu ja Juga lepo danas, krenuo u grad, po ovoj kišurini što pada po ovom nevremenu. I brate krenem ti si ja, sedem si u Juga, evo sad ću sve da vam lepo imitiram kako je šta bilo. Stavljam ključ, okrećem gas. Brisači. Bacujem rikverc. Ja krenuo sam napred, to je bilo slučajno, sam krenuo napred opet. Prva. Ujebom mater. Ne, radi mi druga, ne veze. Iz prvu treću. Pičem si ja. Nitro. Trese se naš ono već kad pređem 250 već se trese. I onda slow motion kao. I sada puštam što ima na radiju. Dobar dan, danice, leto, 200 dana sad. I da je bila moja letvica. Nema li šta sad. I samo jedan. Treću. Gledam šta mu je, jebote. Upalim levi žmigavac, on čas radi, čas ne radi. Radi, ne radi, radi, ne radi. Upalim desni žmigavac, on radi, ne radi, radi, ne radi. Gledam šta je ovo, brate. Ja stisnem štop svetlu kočnicu, nazad, ono dok držim, ono radi. Ja gledam, ono radi, pustim kočnicu, ono ne radi. I upalim brisače, oni rade ovako. Reku, šta je ovo? Pojačam ja sauk. Ovako. Reku, sad ću ti jebat materija. Pojačam ja sauk. Otvorim prozor. I neće. I neće pa da me ubije, brate. Ja, pošto mi menjač kao onaj sa autobusa, ono... Ja gledam šta je ovo, brate. Ne razumem, brate. Mislim, je li ovo neka skrivena kamera, brate. Čorbe nema, brate. Presušilo. Neki lik s motorom, me presiža. Pade čovjek, brate. Nebitno. I, da mislite, da li je neko stao, brate, i da li mi pita da li treba da pomoći, a ja guram onako po ovoj kišurdi, guram onog Juge, kao, još malo do kuće, brate, a udaljen sam kilometr, kao, jeste, još 5 minuta. Ujebote, pa smatre, pade kiša, brate. I nebitno. Niko, ali niko od njih 500 što je danas prošlo kolima pored mene, niko, prco ih kurac, nije stao da pita, izvini, jel ti treba pomoć? Izvini, jel ti guma pukla? Izvini, jel nemaš čorba, ćeš ja da ti sipam? Niko. A najgore što nisam imam pare kod sebe. Benzinska pumpa najbliže 5 km od mene. Pa mislim, ne mislim. Ništa, ja guram i moj drug Danđa, vrate, to jest kum Danđa i on mi je bio tu pomagao, gurao čovjek, kola, lik,
Ko big, brate, razvaljeno cizetena, on gura, ja sedim u koli kao šoferiram, brate. I aj sad on gura, ja naglo pustim drugu kao stade, brate. Rekao, koji kurac sad? Opet ja na žmigac radi, brate. Ja u trafiku, trafika ne radi, brate. Ja na ručnu, ona ne radi, brate. Ništa, brate, nekako Danđa ga guru, zatačao se, brate, pa išao sam, jebeš mi mater ako nisam išao 200. I nema, ja na kočnica neće, brate, ja kočnica prokliza, brate, ja na ručnu neće. Volan, brate, ono, zablokirao, nemam ključeva, brate, izgubio sam ih negdje u auto, brate, u džepu sam ih negdje izgubio. I šta ću, kako ću, gledam, idem, brate, direkt u kamion, brate, šta da radim, brate. Ja uzem rukom, razbijem onaj tamo gdje stoji sat, brate, uzmem, spustim one skazaljke, brate, merač na 0 i on stane, brate. Šta da vam kažem više od te? Znači, jebeno, Jugo, trpe smo te dugo, zato sada imam punto da ne bi trpeo Jugo dugo i zato sada bacam freestyle i guro sam Juga kao kroz raj i brate ne mogu, nema čorbe više, Danđa je bio tu i posle cijele kiše, padala je danas, cijelo dvorište mokro, nisam mogao da guram Juga jer nisam više mogao, ne znam zašto sada bacam ove rime, ali evo pušim Malbora, divim se svime, nema brate veze, ne kučim se time, evo nove čore, nisu braš prime, yeah! Aha, znači isključio sam sad malo, iskenjao sam se, nebitno. Evo vam klip, brate, ispuštajte sad vi mene, delite ga po fejsu, brate. To je bilo to, hvala što ste mi gledali, još jednom ljubim vas i volim sve, pozdrav članica 4.